ja ću vas iznenaditi. Vas je Bog poslao ili vas je neko zvao. Mi smo ovde došli, bilo je zaključeno, vi ste otključili. Šta ćete kao, vi ste iz Staničenja, rođeni. Da, znate šta, vaša prva rečenica, Bog je poslao. Ja sticajem okolnosti sam pošao za Pirot da preuzmem monografiju koja pominje gospodine, monografiju crkve Svetog Nikole. Na kraju sam našao gde je. Jer čovek koji je imao tu monografiju, nažalost se upokojio, to je sin od pokojnog, od sveštenika Miljana Panića je iz Pirota. Da, da. I onda me Miljan, ne zamolio, sad ta reč zamolio, rekao je čika Mile, daj molim te preuzmi dole, posle mog voca nema ko to da vodi. I ja uglavnom sam tu, znači iz verskih onih pobuda, a i održavam što se tiče da ima sveća, da se plati struja, da što se tiče tih materijalnih ovo, da se nešto popravi, čak jako sam mali čovek. Da vam prvo odgovorim na vaše pitanje, ja sam Milenković, živim u Staničenju, 73 godine, penzioner, nikad se selio nisam, tu sam od početka do kraja. Da li su meštani vašeg sela, Proširiću, da li su Piroćanci svesni ove priče gospodina Čedomitića? Ne, ne. Bogu hvala, ima izuzetaka. Čak su dolazili iz Trnova svešteniki, neke dve žene, jedna je vernik. Tu su održali jedno opelo, bio sam samo ja. Ovako, otvorio sam, nazvali su, ima tamo broj, došao sam, ono, ljudi treba da se doživi. Ljudi su bili u Žiči i onda su došli ovde. Jer po njihovoj priči sam i iz monografije da su mošti Trnove petke u Trnovu, da je tu noćila i da se nalazi u Jašiju, valjda u Rumuniji. Nisam, da, uzmite to da je, ne sećam svih detalja iz monografije. A ovo na početku što smo rekli, ja sam pošao u Pirot da uzmem tu monografiju, da nabavim sveće, sutra je praznik, ono... Trnovica. Trnovica koju smo mi godinama slavili. I iza istraživanja došli su na ovi arheolozi, ili da ne pogrešim, i od onda mi smo saznali da je to crkva Svetog Nikola, obrok Sveta Petke. Od onda. I od onda se slavi se i dalje Trnova petka, Trnovica. Naša seoska slava je Trnovica. I dalje se slavi. Ali crkva je Svetog Nikole. Da li se znali za Belog anđela? Staničanskog? Znao sam, znate kad. Kad su se ljudi malo više zainteresovali, ljudi iz kruga koji poznaju to freskopisce i da, ove da, koji su dolazili. Tek onda sam saznao, bio je gospodin u toj ekipi Nikolić, Nikolić. Onda sam video, bio sam prisutan, da taj Beli anđeo, u priči sam to čuo, da postoji u Mileševu. Mileševu, tako je. I da to ima kod nas sa razlikom onim papirima koji nešto ima na Belom anđelu. Kaže da je to i suviše vredna freska. Pitali ste da li je neko ovde. To je jedna letargija što se toga tiče. Staničenje je poznato je po puno drugih stvari, ali mi smo taki jednostavno kao ljudi. Da nismo, sad da ne budem baš isključiv, da ne boravimo tu, ja i taj moj drug ispisnik Nenad Jermenković, Boga mi ovo bi zaraslo, brate. Mnogo vam hvala.